Amir Duraković i Velsan Zulović na sceni. Kreće prvi Amir, koji nam dolazi iz Sarajeva. Tu je u pratnji mama, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Prva pesma Osmana Hadžića, Ti mene ne voliš, radio je vaš sin sa Viki Miljković. Tako je. Pripremao, je li tako? Jeste. Jesu mnogo tražili pesme, ali mi je bilo teško da nađu. Šta im nešto odgovara? Pa uglavnom izaberu Amiru što leži i tu ide. Aha. I ja tebe volim, volim ko Boga, a sreće nemam, nemam zbog toga, jer ti mene ne voliš. Od ove tuge lijeka mi nema, puklo bi srce i da je stjena, jer ti mene tebe sve jedno umrijeću. Odem li u Venuću, ostanem li poludjeću, al sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno umrijeću. Al sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno umrijeću. Hvala, aplauz publike je tu. Čuli smo Amira iz Sarajeva, sada dolazi Velsan Zulović iz Bijelog Polja, iz Crne Gore. Tu su drugar i mama, dobrodošli. Bolje vas našli. Nek to budem ja, Amar Gila je prva pesma. Ko si ti, i šta krije ta ljepota, svaki dan je kraj života, otkad moja si. Ako Boga znaš, ne stavljaj mi so na ranu, zapisana je na dlanu moja sudbina. Prazna duša, prazno srce, prazan stan, al mi nije žao, bar sam jedno bio tvoj. Posle tebe ničemu se ne nadam, sve sam tebi dao, jedini sve dok mi je Bog. Ko će reći kraj, ko će reći ja odlazim, ko će reći kraj, kad ovo sve u bolest prelazi, ma nek to budem ja. Pa da sebe samog okrivim, nek to budem ja. Sebi nikada ne oprostim. Prazna duša, prazno srce, prazan stan, a mi nije žao, bar sam jedno bio tvoj. Posle tebe ničemu se ne nadam, sve sam tebi dao, svjedok mi je Bog, i opet bih ti dao. On je ušao u pesmu, oni su ušli u slušanje. Svaki detalj prate. Prazna duša, prazno srce, prazan stan, al mi nije žao. Lepo, dečko. Hvala, Velsane. Čuli smo ga u njegove prve pesmi. Ponovo Sarajevo, Amir Duraković. Druga pesma, jedan, da kažemo, dobro poznati hit narodne muzike. U pitanju je Duško Puliš. Ti meni lažeš sve. Nešto malo drugačije od one prve pesme, gde se ili potvrđuje ili popravlja slika. Tvoju ljubav ne mogu, draga, više da vjerujem, jer tvoja ruka negdje daleko drugoga miluje. Jer tvoja ruka negdje daleko drugoga miluje. Ti meni lažeš sve i sve
sene. Ti mene ostavljaš. Maksimalna podrška Violete za svog kandidata. Ona mu daje, što se kaže, ono, potrebnu energiju. Vi odavde kao majka šaljite dobru emociju. Da. Da se energija oseti. Ti meni lažeš sve i sve zaboravljaš, drugome daješ sne. Ti mene ostavljaš, ti meni lažeš sve i sve zaboravljaš, drugome daješ sne. Idemo ponovo do Bijelog polja. Velsa Zulović, druga pesma. U pitanju je veliki hit takođe. Luis, nekada sjajan pevač. Zvone, zvona svadbena. Pesma Mećava. I cigani sviraju. Tri zanjenih svatova od mene je skrivaju. Opeli Mećavo, same gore svadbene, sa najvećom grešnicom, nevesu nek za mene. Pusti najveću mećavu, gospode, jabuku skrovari kada ne pogode, burme večane, nek pijan izgubi, neke nikad niko ne ljubi. Pusti najveću mećavu, gospode, jabuku skrovari kada ne pogode, gurme večane, kum nek pijan izgubi, neke nikad niko ne ljubi. Neke nikad niko ne ljubi. Ceca, oba glasa, 1-1, da vidimo dalje. 2-2, 3-4-2. Hvala, hvala, momci. Žiri kaže sledeće. 1-2-3, to je to. 5-3 u korist dvojke. Dakle, ovde imamo sledeću situaciju, da će oba momka otići u baraž, s tim što prednost, kao što sam rekla, ima Velsan Zulović iz Bijelog polja, Crna Gora. Dobroveče, dobrodošao. Hvala. Sa Đorđem si radio, u njegovom si timu, čućemo i njega na kraju i tri glasa, taman toliko do baraža, ne znam zašto je to tako, Amire, Amir Duraković iz Sarajeva, Violetin predstavnik, već znamo da će tu biti mnogo polemike, ali evo čućemo zašto tri. Grand Produkcija organizuje nove audicije za takmičenje Zvezde Granda za sezonu 2023-24. Sreda, 31. maj, Banja Luka, Dječije pozorište Republike Srpske. Četvrtak, 1. jun, Tuzla, Bosanski kulturni centar. Petak, 2. jun, Sarajevo, studio Nova BH televizije. Ponedeljak, 5. jun, Skoplje, studio televizije Sitel. Utorak, 6. jun, Beograd, Avala Film, studio 1, Kneza Višeslava 88. Sreda, 7. jun, Novi Sad, Spence, Amfiteatr. Teatar. Četvrtak, 8. jun, Niš, studio televizije Belami. Dođite, iskoristite šansu da se takmičite u najuzbudljivijem muzičkom show programu regiona. Prijavljivanje kandidata na dan audicije, a početak tačno u podne. Audicije lično vodi Saša Popović. Evo, krenut ćemo od Ane, pa idemo redom onda. Ana, izvoli. Dobro, hvala. Amire, progledao si. Progledao si, malo si piriš malo i dalje, ne pevaš otvorenih očiju, dobro, ali tu se vidi napredak. Međutim, kod pevanja nikakvog napretka nema. Od ulaska prve pesme pa sve do kraja prve pesme nije bilo tačnih, skoro nije bilo tačnih tonova. Baš sam se i obradovala što pevaš ovo Ti mene ne voliš, što se retko ovde peva, ali nije bilo dobro. Nije bilo dobro. Koda, u Ti mene lažeš sve, čućiš sam, neću ništa da pričam više. Što se Velsana tiče, možda sam i mogla ti dam glas,
Zbog prve pesme. Ali Luis mi se uopšte nije dopao. To nije dobar manir. To Luis ne peva tako. To je neki tvoj manir koji si iz kluba preneo verovatno ovde. I to mi se nije dopalo i zato nema glasa od mene. Eto. Hvala. Dobro. Inače si bio tačni, mislim, u intonaciji u odnosu na kolegu. Ajmo, Boske. Ja bih se složio sa Anom, jedino ako je potrebno da malo to komentarišem, oko, nije problem. Je li potrebno? Kako hoćete? A Velsan je bio, ima boju odličnu. Dosta je to bilo onako ušuškano. Prva pjesma je bilo dobra dole, gore kad se otrgo malo je. Morate pratiti od čega krenete, od temelja, kako zidate kuću gore. Eto, to druga pjesma, složio bi se sa mnom malo preafektirano. Imaš ti prelijepu boju glasa i premuzikalan si, da lijepo je da malo ličiš na original, ali ne možeš ti sad biti to, nego je prosto, karikira. Kad si već krenuo, nemoj karikirati, bravo, Ana. Što se tiče prvog kandidata, šta ja znam, dinamika je najveći problem, jer kod tebe je sve otvoreno, sve je, i onda kad dođe gore u visinu, ti nekontrolisano, nepovezano, jednostavno, kratko, jasno, za mene nije lijepo ni inspirativno. Drugo, kasniš u ritmu, kasniš u tempu unutar ritma. Znači, ne smije, moraš biti, možeš ti slobodno gledaj, ne smije ispasti da si težak za slušanje. Moraš vući ovu matricu koja je takva kakva je, nemamo drugu. Da. Eto, toliko. Dobro, Maro. Pa ja sam lagano prednost dala kandidatu broj 2. Boja glasa dobra, strofa u prvoj pesmi dobra, oni dole, podrum tonovi pogođeni, 120%, super. Moja zamjerka, i rekla sam ti to, ne znam, video si, stalno pomeraš mikrofon, to su ti neki maniri, ono, gde radiš pa se štediš, pa tako stvaraš dinamiku, drži taj mikrofon tu da kad već imaš taj ton, da on izađe. Ali mogla druga pesma bolje. Kandidat broj 1, dragi Almire, meni je, Amire, pardon, jedina zamjerka kod tebe, nedovršeno pevaš. Znači, nijedna fraza, nijedan ukras ne izađe kako treba, kao što je, ja tebe volim, volim ko Boga. Kod tebe je to sve nešto se muljaš, nešto ideš negde, kreneš, pa ukras ne izađe. U drugoj pesmi i na sve i na sne, nikada ukras da izađe tačno. A onda kada dođe onaj trenutak da ti misliš da ćeš sada da pocepaš, to je ovo što je Bosanac rekao, da pustiš taj ton gore, ti digneš to na zadnji točak. I onda je to, i onda je, znaš, nije lepo. Imaš potencijal, samo to mora da se još brusi, ne bi li ispalo što bolje. Eto, to je moj stav. Svetlana? Evo Sneža će. Sneža? Pa, dosta toga je Marija rekla. Ja samo, ono što bih htela da kažem ovom prilikom, to je da ste obojica dobili glas za spas. Jer mi i ja smo se gledali ovde, dali da niste za ispadanje, ali kad je broj jedan, ali skoro pa ništa nije bilo dobro. Imaš tu lepu boju glasa, ali kao da se plašiš, kao da ništa nisi uradio, da ne ponavljamo što je Marija rekla. Da, dobro. Kandidat broj 2, prekarikirano pevaš i Luisa i ne znam, nije to dovoljno po mom mišljenju za ovaj krug, ali svakako nisam za to da ispadnete, neka Saša odluči šta će biti dalje. Idemo, Rikverc. Pa, što se mene tiče, Amire, ja mislim da je tebe spržio adrenalin i prevelika želja da to bude još bolje, još autentičnije. Mislim da te to ponelo, pošto nam se dešavalo to već kod nekih kandidata, čak i kod mojih, otvoreno kažem. Da je to zbog toga nešto nije izašlo kako si ti zamislio, a dođe i takav dan. Meni to nije bilo hrđavo da ti ne dobiješ glasove ili da se boriš za opstanak, da ne ideš u baraž. Apsolutno ne. Čuje se da ti znaš da pevaš, imaš tu lepu boju, imaš i lep triler, to uopšte nije upitno. Ja mislim da je samo tebe adrenalin poremetio. Što se drugog kandidata tiče, Velsana,
stvarno imaš dobar glas i odličnu tehniku pevanja i meni se sve to dopalo. Ja, pravo ti kažem, u te sitne detalje ne bih sada ulazim, čuli ste kritike. Ove, u svakom slučaju imate od mene 100% podršku. Hvala. Dobro. Mili? Hvala. A ne, ne znam, znaš šta, ja sam dao glas u zadnjem momentu kad sam vidio da imate 2-2. Znači, tad sam vam dao glasove, inače sam donio odluku da vam ne dam glasove. Gledaj, bilo je, mislim, ono što je simptomatično, a to je da obojica imate aparate i obojica pevate, ali jednostavno to sve ispalo tako nekako dosadnjikavo, sa puno grešaka. Jednostavno, nigdje nisam uspio, u sve četiri pesme nisam uspio da se zakačim bukvalno na jedan takt vaše improvizacije. Mili, ajde, jedinicu ste spašavali, to sam video. Ne, obe sam. Ja sam vidio Snežu i nju, vidio sam 2-2 i... Ali drugog kandidata pričate kao da ste spašavali. Ja nisam hteo ni jednom ni drugom, ja kažem realno. To bi sve bilo tako, Sale Bosanac je u poslednjem trenutku dao... Oni su, Marija i Bosanac su dali posle mene. Jer ja kad sam vidio da su njih dve dale, da imaju 2-2, odmah sam glasao, jer smatram da mi je mjesto u baražu, ali stvarno jedan i drugi kandidat imaju neki kao zajednički problem. Nešto, imaju glasove, ne izgledaju loše, imaju elemente, ali se to ovdje ništa nije vidio. Dobro, ajde, čujem Viki. Pa... Ja moram da kažem, Amir je jedan jako fin momak i kulturan momak, jako dobar momak, trudio se, radio, međutim, Amir nema iskustva. I moram da se složim s ovim što je Marija rekla, da on kad bude, znači svi mi čujemo da je on veliki potencijal i veliki talent, onda kad bude imao iskustva, kad bude krenuo da radi, kad to bude leglo, njemu će sve to izaći do kraja. A plus, činjenica je da je velika odgovornost i trema i prevelika želja kod njega bila, tako da ja znam ono što je on meni na probi pevao, to nije bilo baš tako, da kažemo, ti ukrasi, ti trileri, to je sve izlazilo puno bolje. Ja ne mogu bolje da verujem što ti pričaš. Što? Da se ti slažiš sa Žirijem. Ne sa Žirijem, sa Marijom sam rekao. Pa dobro, Marija nije dala... Ne sa Žirijem, sa Marijom. Ona se nikad ne slaže sa vašim glasanjem, pogotovo ko ne da glas. Sa Marijom, slažem sa Marijinim komentarom se slažem, zato što jeste, nije izašlo sve kako smo mi to probali i zamislili. Pa ja sam uvek iskrena. Šta, žena je iskrena? Vidite kako sam iskrena. Ja sam iskrena i poštena, bre. Ovo me Viki vrbuje za njen tim. Ah, jedna. Uvek si dobrodošla i mislim da ti je ovo pobjeda. To znači da si priznala da imaš tim. Ja, Ales Neutrales. I da glasate jedni za drugi. Nema Ales Neutrales. Ovamo, navrni se na ovu stranu, pa ne beri brigu. Izvini samo, molim Novku da izađe iz WC, nek se vrati. Da. Dobro da si priznala. Da. Što svi tako znaju. Da, ja verujem, Amire, da ćeš u baražu imati manje treme i da ćeš imati manje tog adrenalina. Ma samo slobodno. Čekaj, on peva negde, ne peva? Ne. Ti si amater? Da. I došao si do pet. Bravo, majstore. Amater, on je konobar. Ja gorim za ovo. Ne. Goriš? Mrtve bo. Dobro, super. Dobro, tako da, samo manje adrenalina i da u... Zna mentorica na probi, uzao sam joj ruku. Jeste, njemu sad srce, verovatno, da stavim ruku, hoće da izleti. Pa ja kažem fino. Dobro, Đole. Kada pričamo o Luisu, meni ostaje slika čoveka sa kojim sam 2 godine pre nego što nas je napustio često se sretao na nekim manifestacijama i njegova čarobnost jeste bila u tom živom izvođenju gde je umeo i da preteruje, gde je umeo da dodaje i gde je zapravo tim radom pod znacima navoda plenio publiku i dobijao publiku. I ovo što kažu da je afektiranje, ja prepisujem sebi jer sam insistirao na tome da budeš raspevan na onaj način na koji on to uživo radio, jer on je po tome bio apsolutno prepoznatljiv. Mislim da si odličan pevač, mislim da imamo dobru pesmu u baražu, stavi samo osmeh na lice da ti vidim šestice i cepa i to onako i sve snage, hvala ti, mislim da si bio jako dobar. Meni to afektiranje nije, mislim, nije meni smetalo. Meni je to isto Luis. Meni nije smetalo, da. Meni je nekom to. Je smetalo, hvala. Nekom ne, šta znam. Da, koliko vas meni samo zaista podržavaju vaši mentori, ovo je zaista prelepo čuti, tako da hrabre vas i onda gledajte da i vi to nekako ispoštujete i da budete deo ovog takmičenja u nastavku. Mi bismo to voleli, sve ostalo je na vama. Meni samo ostaje da vam za sada kažem hvala, pa se vidimo na kraju emisije u baražu, kada će znamo već ko doneti odluku, a nama preostaje da nastavimo da se takmičimo, da pevamo i da glasamo.